ja sam u srednjoj školi imao druga koji je pio pivo, pa je u pivo stavio Besendin. I kaže, ništa, bilo mu je lepo, razdrgano, ali kaže, kad se u pola noći probudio iz kreveta, on gleda u zidove. I gleda u ćoškove od zidova. I zidovi mu se ovako približavaju. I gleda, ima zavesu na vratima, a u toj zavesi su sve zlatne niti ovako do dole. Ali kaže, on se nije uplašio. To je ujutru nestalo. Ujutru je bilo isto malo, ali je prestalo. Kako biste to nazvali? Je li to delirium? Šta je to? Znam o čemu pričate. Vidite, ja sam, pošto ste počeli sa bezom... Sva sreća pa se on nije uplašio, ali ko se uplaši, to je... Znam i možda i o kome pričate, a ja sam protiv benzodiazepina, ajde krenemo od najbanalnijeg, jer se jako teško izbacuju iz krvi i nikad ih ne bih propisala nekome duže od 4-5 dana u nekim akutnim stanjima straha, drugo ne. Ovo je uzimanje, mi smo izašli iz ratova, iz teških situacija, pa su mi to ljudi tako pili, neumereno, menja se biohemija mozga. Kada se neumereno uzimaju određeni lekovi koji naravno prave i rupe u memoriji i tako dalje, bez potrebe i bez preskripcije prave, i kad se meša naravno i bez prave preskripcije koliko smeju da se uzimaju. Može biti i halucinacija, i delirium, i upad u neko stanje, ali zašto je sve to potrebno čovjeku koji želi da se osjeća, jel, vi ste rekli da on čak nije imao neku strah, nego je htio da se blaženo osjeća, pa nije možda imao novac za drogu, nego je to tako uzimao. To sve može da se postigne u jednoj velikoj ljubavi prema životu i tu možda se doživi ekstaza. Ta ekstaza čovjeka koji pravi neko delo je mnogo jača i vrednija od ekstaze koju pravi benzodiazepin ili benzodiazepin. Prema tome, ja bih savjetovala svim mlađim ljudima da ne uzimaju na svoju ruku nikakve lekove, a ako moj